Ovde je bački beli hleb uglavnom, znači u principu ista vrsta, isto tip 500, ali se ovako zove. Naravno da ga svi proizvodimo i u svakom slučaju najvećim količinama se to i troši. I naravno da smo skinuli cenu, ali na 43, a ne 44, kako je ipak rečeno na kraju, da se ipak za 2 dinara spušta cena. A zbog čega ste na 43%? Iskreno da kažem, ne znam ni sam, ali je tako razglašeno, tako da smo skinuli na 43, jer su odmah najavili neke kazne i ne znam pošto je dojuče 45 funkcionisano.